Da. Dame i gospodo narodni poslanici, predsedniče Narodne skupštine, ministri, poštovani građani Srbije, evo samo da iskoristim ovako na početku da uvaženoj koleginici predložim da ovo što je ispričala pretoči u bajku. Video sam da imate dobre retoričke sposobnosti, sigurno biste da ovu knjigu napisali. Ministre, iako ste nam budžet dostavili po hitnom postupku, mi smo ga pažljivo iščitali i spremili se za ovu raspravu i uspeli da vidimo šta ste zapravo uspeli da proturite kroz ovaj budžet, pogotovo ova zelenaška zaduživanja. Gospodine ministre, predložili ste inflatorni budžet. Inflatorni budžet zbog toga što povećavate potrošnju, povećavate državnu potrošnju dok narod zadužujete i na taj način ubrzavate inflaciju. U predlogu koji ste nam dostavili sami kažete da je inflacija prešla gornju predviđenu granicu, kažete da je inflacija dvocifrena, kažete da je ona 14% i vi se, ministre, možda razumete u te brojke, znate kako da te brojke naštelujete, ali brojke su jedno, a život je drugo. Vas život demantuje. I ja sam vam doneo, video sam da juče vi volite da pokazujete neke grafikone. Ja sam evo doneo da vidite ovaj grafikon ovde i pogledajte kako to ima veliko neko ubrzanje, to vam je inflacija. Inflacija koju vi možda, ministre, ne vidite, ne vidite koliko sve poskupljuje u marketima, ne vidite koliko poskupljuje u prodavnicama, zato što ste stvorili i vi ste deo te jedne bogate i povlašćene elite koja to ne vidi, ali evo da vam kažem, evo precizno ću da vam kažem, šta je poskupelo, a govorimo o hrani koja je poskupela. Poskupilo vam je meso 79%, mleko, ako može da se nađe u prodavnicama, je poskupilo 38%, šećer je pre neki dan poskupeo pa je 115 dinara, to je poskupilo skoro 70%, jaja su poskupila 75%, to je hiperinflacija. Gospodine Mali, cene su velike i to je tako. Vi nam govorite o tome da postoji neka uvezena inflacija. Pogledajte, evo sad je zima, ljudi su se spremali za ovu grejnu sezonu, kupovali drva. Drva su duplo skuplja nego prošle godine. Jer i drvo uvozite, je li to ta uvezena inflacija ili šta? Vi nas zamajavate i brojkama, govorite nam o Evropi, zanemarujući kolike su plate u toj Evropi. Govorite o tome da su cene ovolike ili onolike u marketima u Nemačkoj. Pa, ministre, mi živimo u Srbiji. Naši ljudi ne kupuju u Nemačkoj. Oni kupuju ovde u Srbiji, u srpskim marketima i vide koliko je šta poskupelo. A rekao sam vam sada koliko je šta poskupelo. Narod vidi kako se ovde živi. Vi to naravno ne primećujete, vi to ne vidite, vi ne znate kako običan narod živi. Mi smo predložili, ministre, da se PDV na osnovne životne namirnice smanji sa 10 na 1%. Da pokušamo da makar malo olakšamo građanima Srbije ovaj inflatorni pritisak, da se odreknete dela prihoda za budžet, a da narodu olakšate. I ja vas molim da još jednom o tome razmislite dok nije kasno, jer će sve ovo doći u jednom trenutku na naplatu. Vi nas ovakvim budžetom, inflatornim budžetom, gurate u jednu dodatnu spiralu, ubrzavate ta poskupljenja i zapravo vi nas uvodite u hiperinflaciju. Dobro se ljudi sećaju ovde, neke su tad bili i vlast 90. godina, šta znači hiperinflacija. Sigurno građani Srbije koji gledaju ovo znaju šta znači hiperinflacija, ali, ministre, vi se možda razumete u brojke, ali pali ste na ispitu realnosti. Pali ste na ispitu realnosti, jer vi ne znate kako narod u Srbiji živi. Tako